Tiše pronacivati, centrira isprvi. Pomogate ga. Igraj. Ne treba ti šeganje. Eto te stiče. A, to je tema, moj. Još, ne napavam! Lijevo, da. Lijevo, da. Sudija, stvarno si nekorektan čovjek! Sudija! Roma ne ide na gol, direkt! Tudi, želica, tudi! Dobra! Dakle, kapitelu, dakle, ajmo! Evo od njega sigurno nešto. Može glavu, mogu glavu. Naložić! Odmah Naložić! Igram! Isprve samo centrira! Nema šeganja, kako god da ide tako. Traži ih majstore! Ajmo, još jedan! Evo je Brada! Dobra! Stiži! Igra! Dobra, bez bala! Sremiju. Ajmo bolje, podaj malo! Brki je duža lopta! Aj, Slava! Igraj! Igraj! Pa prekini jebote mate! Što me prekini? Sile čovjek udaram jebote mate! Marga primi! Igra verso! Konjeno je! Čeka! Upa, tvoja upa! Druga! Ja, Pa ide mi šta se da! Samo igrača, da se ima sam, možeš se preti kako hoćeš. Uđi sam ovdje. Pa znamo, ćeš ući ovdje, sam stoji. Čuj, pravi! Kupi se Vojta Nikićov! Bravo, Keo, majstore! Odmah loptu, odmah loptu! Ajmo! Šutaj, Luki, da je... Udar! Dođi ovam, čekaj, majstor. Ole, malo prije odavde, šu! Daj dobro! Čekaj, glav. Ajmo, gađaj unutra odmah, gađaj unutra! Vojni! Dobro.